Zdravo drugari, dobrodošli na moj kanal Hardcore uradi sam. Danas ćemo pričati o papirologiji, to jest šta vam je sve potrebno od papirologije za dobijanje građevinske dozvole. Prvi korak vam je arhitekt. E sad, da bi uopšte mogli da odete, da bi uopšte imalo smisla da idete kod arhitekte, neophodno je da pribavite dva dokumenta, informaciju o lokaciji i topografski plan. Informaciju o lokaciji vadite u opštini ili preko e-uprave ukoliko to nije moguće u opštini, a za topografski plan vam je potreban geometar da bi vam izmerio nadmorsku visinu vašeg placa. Taj topografski plan je potreban arhitekti da bi uopšte mogao da koristi te njihove programe za izradu kuće i projekat kuće. Sad, ukoliko znate i geometri i arhitektu, super, svaka čast. Ja nisam znao, pa sam našao to na drugačiji način. Konkretno, ja sam na sajtu dalibau.rs postavio oglas šta tražim arhitektu, tražim geometra i verujte mi, za 2 dana smo mi se javili njih 10. I odabrao sam jednog arhitektu i jednog geometra i oni će mi voditi slučaj do kraja. Kada arhitekta napravi projekat, tada arhitekta šalje celu dokumentaciju opštini za dobijanje lokacijskih uslova. I kada od opštine budete dobili lokacijske uslove, dobit ćete nekoliko papira, to jest uslova koje morate da ispunite. Ja sam konkretno tražio struju, vodu, gas, telefon i građevinsku dozvolu. Međutim, da bi počeli da gradite, potrebno je samo da prikupite papire za građevinsku dozvolu. A za građevinsku dozvolu vam je potreban javni put koji dolazi do vas i dokaz da je vaše zemljište građevno. I kada ispunite sve uslove koji su vam zadati u lokacijskim uslovima, vi svu tu papirologiju prosledite arhitekti, arhitekta prosledi opštini, opština izdaje građevinsku dozvolu, vi odete do opštine, platite građevinsku dozvolu, platite prijavu radova i počnete da gradite. Ovo je samo skraćena verzija. Ako želite da čujete detaljnu verziju, ostanite sa mnom i ne zaboravite da lajkujete ovaj video, mislim. Da počnemo. Kao što sam rekao, prvi korak vam je arhitekta i geometar. Što se tiče geometra, gledajte da on bude što bliži vašem reonu gde ste vi, ja sam tako izabrao jer se baš i ne razumijem jer je svaki geometar manje više isti. Međutim, geometri znaju mnogo informacija i mnogo će vam pomoći razgovor sa njima, tako da budite dobri sa vašim geometrima, nemojte da ga koliko to košta, 150 evra, 200 evra, ako ćemo iskreno, njihov izlazak je 150-200 evra. Međutim, gledajte da za tih 150-200 evra izvučete što više informacija, osim što će da vam nabadaju kočeve i da vam mere granice parcele. Tako da, a inače geometri znaju mnogo stvari što se tiče ostale papirologije, šta vam je sve potrebno i gde se šta nalazi, jer sam ja upravo od geometra našao dosta informacija što se tiče državnih institucija. A za arhitektu je već situacija drugačija i ipak treba birati arhitektu. I gledajte da ne birate po ceni. Ja sam imao 10 ponuda što se tiče arhitekte i cene su bile od 5 evra do 15 evra po kvadratu. Konkretno ovaj za 15 evra, nekako njegov stav mi bio čudan, nekako mi se mnogo hvalio kako je gradio neke hale, luksuzne kuće, zgrade, ali nekako gradiš moju kuću u fazonu okej, ali nekako mi nije ti 15 evra delovalo kao isplativo što se tiče usluge i cene. Takođe i ovaj za 5 evra, znači on samo, pa treba da ideš tamo, treba da ideš onamo, neki mator je onoliko, još je daleko, što najgore, iz Zlatibora. Kod ja se cijem do Zlatibora, ne pada mi na pamet. Uglavnom, ja sam izabrao ozbiljnog arhitektu, zato što me jedini taj arhitekta me nije zvao na telefon, nego mi samo direktno poslao ponudu na mail. Konkretno šta košta, šta nudi, ja sam imao bukvalno, u startu sam imao njegov cenovnik i njegove usluge. Inače sam izabrao studio A4 iz Mladenovca. Sjajna ekipa, profesionalci.
Što se tiče arhitekte, to je to, a moj savjet vam je da odaberete dobrog arhitektu, jer ipak on projektuje vašu kuću, a ne, ja upravo sam gradio onaj čardak, znači baš me briga za onaj čardak, možda ste ga vidjeli, znači, on može i da stoji, može i da se sruši, to me uopšte ne zanima, ali ipak kuća je sasvim nešto drugo i treba ipak profesionalac to da obavi. Na mom kanalu u postovima objavit ću potrebne papire koje su vam potrebni, znači lokacijski uslovi i sve ostalo. Tako da vidite na ovom kanalu postove. Ovako, znači od geometra trebate da tražite katastarsko-topografski plan. To vam je nadmorska visina, evo kao što vidite ovde, nadmorska visina vašeg placa. Znači na svakih nekoliko metara koja je visina, da bi projektant znao kako da projektuje kuću na osnovu vašeg terena. To se plaća naravno, zovete geometra, nađete geometra i rešite to sa njim. I sa tim papirom u PDF fajlu i još u nekom fajlu koji je potreban, koji ne možete vi da otvorite, bar ja nisam uspeo da otvorim preko telefona, nego to mora preko nekog programa koji arhitekte samo imaju. Tako da dobijete ta dva fajla i prosledite jednostavno arhitekti. Takođe, još jedan dokument će vam trebati za arhitektu, to je ta famozna informacija o lokaciji. I to je to, znači nju izvodite i kod arhitekte ne bi bilo loše da ponesete i vlasništvo. Mislim, moj nije tražio, moj mi verovao na reč, ali generalno ponesite i izvod iz katastra i eventualno očitanu ličnu kartu, sve to imajte sa vama. U registratoru, naravno. I kada kod arhitekte napravite projekat, polako, nemojte da žurite, to se radi polako, sa uživanjem, jer ipak polako, znači ja sam napravio jedan crtež, poslao arhitekti, arhitekta je napravio po svom, jer pazite, arhitekte znaju, oni znaju po statici, i onda se meni to nije svidelo, pa sam onda ja dopravio i tako, više smo se tako dobacivali kao dopravljanjima i na kraju došli smo do idealne kuće, do idejnog projekta, idealnog projekta, neko to zove idejni, neko idealni, a meni je to moja gajba, brate, znači kada to završite, znači arhitekta i kada odlučite lično vi kada odlučite da je tako hoće da vam izgleda kuća, nema nas. Sa tim projektom arhitekta šalje opštinu za lokacijske uslove. To jest, šta vam je sve potrebno za dobijanje građevinske dozvole i ostalih stvari koje ste tražili da imate na toj kući. Znači, struja, voda, gas, telefon i naravno građevinska dozvola koja je cijela poenta svega toga. I posle 6 meseci, kada konačno dobijete lokacijske uslove, u tim uslovima piše šta se treba da uradite da bi dobili ono što ste tražili. Evo, idemo redom. Znači, za građevinsku dozvolu, za struju, za vodu, za gas i za telefon. Za građevinsku dozvolu meni je bilo potrebno ono što ja nisam imao pristup putu, pristup javnoj saobraćajnici. Iz tog razloga morao sam da idem do opštine pravno-imovinskih odnosa, to jest odeljenje za pravno-imovinske odnose i tamo sam otišao sa svim papirima koje sam imao, naravno, uvek sam nosio sve papire i očitanom ličnom kartom obavezno i tamo sam tražio da se odreknem dela puta. Oni su popunili jedan papir, tražili su mi da odem kod notara da to overim i notar po službenoj dužnosti, zamislite, to ne košta ništa. Ne mogu da verujem. Ali se čeka do mesec dana. Znači, bitno je samo da imate pravosnažno rešenje da ste se odrekli puta i to važi. Sad, oni kad upišu u katastru, to vas ne zanima. Bitno je da vi imate na papir pravosnažno rešenje da ste se odrekli puta. Takođe, za građevinsku dozvolu mi je bilo potrebno prenamena zemljišta, pošto je moje zemljište bilo poljoprivredno. Za to sam trebao da idem u Beograd, znači u Kraljice Marije 1. To je ona visoka zgrada, Poštanska štedionica. Skoro 17. sprat. To je odeljenje za
kao neke pravno-imovinske odnose za poljoprivredne i građevinske poslove. Tako se nešto zove. Uglavnom, zgrada Kraljice Marije, 17. sprat, tamo tražite da tražite prenamenu zemljišta. Oni mogu da rade po službenoj dužnosti, što traje, ne znam koliko će traje, zato što sam ja imao sve papire, ja sam to lično radio, pa sam opet čekao jedno mesec dana. A ako bi oni to sami radili, znači, vrate, Bogu, neko je Bogu pomoći. Konkretno, znači, ako vama treba, u stvari, ne treba vam ništa, u stvari, vi sve imate. Ako imate lokacijski uslov, vi imate, samo treba da platite tu prenamenu zemljišta, ništa više. To je to što se tiče papira za građevinsku dozvolu. Takođe, uz lokacijske uslove sam dobio papire to jest lokacijske uslove za vodu, struju i gas. Za struju dobio sam lokacijske uslove i bukvalno odmah sam rešio tako što sam, samo su mi tražili pristup putu i lokacijske uslove da vide da li ja hoću tu nešto da gradim. Što se tiče struje, znači lagano se završava struje, samo treba da radite legalno. Znači ništa više, samo legalno za struju dobijate odmah. Još za struju potrebno je, ako radite legalno, slušajte me pažljivo, ako radite legalno sve, samo plaćate priključak za struju, to je samo plaćate onaj sat objavit ću vidjet ćete na postu koliko košta to. Samo treba platite tu kutiju, znači taj spoljni sat koji ide na banderu, a distribucija vam donosi od zadnje bandere do vaše kuće vašu banderu. U mom slučaju treba 4 bandere da postaje. To kad bi ja plaćao, znači, sačuvaj Bože, znači jedna bandera je 250.000 i svaka naredna je 110, znači 4 bandere, dođe mi da se ubijem odmah. Dođe mi kao temelj, bandera da postavljam, što uopšte nisu na mom placu, nego su na putu, zamislite vi to. Uglavnom, znači, ko radi legalno, on plaća samo priključak. Plaća taj sat i to je njegovo vlasništvo. U stvari nije njegovo, nego nešto između. Kako to oni gledaju, nemam pojma. Što se tiče gasa, nemam uslova da dobijem gas, zato što su svi postavljali cevi, zato što je Srbija gas postavljala cevi, a gas ne postoji uopšte, znači nigde. A svuda su postavljene cevi za gas. Tako da nema uslova za gas, ali ima nešto, piše tamo, ima uslova da me povežu na tu infrastrukturu. Uglavnom, dignu sam ruke, gas mi nije toliko bitan, ali već kada se radi to, podnesem zahtev, što da ne. Što se tiče vode, to je teška priča. Brate. Znači, nemam uslova, zvanično ja nemam uslova da dobijem stalni priključak. Kad tražite vodu, vi u stvari tražite stalni priključak. Međutim, stalni priključak, to jest vodovodna cev, glavna vodovodna cev koja je u standardu, zakonskom standardu vodovoda Srbije ne postoji kod mene. Iako svi kod mene u okolini imaju vodu, gradsku vodu. Ali svi su pod privremenim priključkom. Privremenim priključkom 40 godina. Znači, kad su oni radili te cevi, znači 80 i neke, znači ali po standardu FI 100 samo može da bude vodovodna cev koja sme da prolazi kroz ulicu, a pored mene prolazi FI 90. I automatski to priključenje na tu cev, to je na crno i ako se priključim na neki način mogu da rešim samo privremeni priključak, što mi igra ulogu, ali ne razumem tu poentu, 40 godina da budeš na privremenom priključku. Znači, to je sam naš sistem u Srbiji. Činjenica. Rešit ću to blagovremeno i snimit ću, tako da opušteno ne brinite. Što se tiče telefona, tu sam dobio odgovor da nije moguće bez infrastrukture, to jest bez bandera, ali verujem telefon ovako uvode, tako da ne verujem da će biti neki problem. I kada ispunite sve lokacijske uslove koji su vam zadati, prosledite arhitekti, arhitekta prosledi opštini, opština, to jest građevinsko odeljenje, ili odobri ili ne odobri. Međutim, ako ne odobri građevinsku dozvolu, oni moraju da napišu obrazloženje zašto nisu odobrili.
Tako da imajte to u vidu. Inače, ako odobri, vaše je samo da platite prijavu radova i vi odmah možete da počnete da zovete geometra, da vam obeleži temelje, počnete da obeležavate, da kopate, radite šta hoćete. Znači, prijava radova, to jest prijava radova traje 2 godine, može da se produžava na još 2 i na još 1. Znači, ukupno imate 5 godina fore koliko vam važi građevinska dozvola da završite objekat. Sad, ukoliko ste ostali ovako dugo, svaka čast, cenim to. I ja mogu jedno da vam kažem par saveta zlata vrednih. Svaki dokument koji budete dobili od državnih ustanova, dobro gledajte vaše ime i prezime, ulicu i broj, koliko je površina koju uzimate, da li vam se radi izgradnja, nadgradnja, dogradnja, razgradnja, rušenje. Znači, hoće da pomešaju ti 5 stvari. Konkretno, meni su pogrešili i na imenu, i na prezimenu, i na ulicu, i broju, i umesto da mi napišu izgradnja, napisali su mi nadgradnje. Hvala vam što ste ostali sa mnom i gledali ceo video. Zapratite moj kanal i obavezno lajkujte i komentarišite slobodno. Prioritet mi je da odgovorim na komentare na ovom videu, kako bi vam možda na neki način pomogao u slučaju da imate neki problema. Ovih dana obećavam, objaviti post o svim mojim dokumentima, naravno izbrisat ću moje imena i prezimena, ulice i broj zbog moje privatnosti, ali dovoljno će biti da bi pomogao onome ko planira da gradi kuću sam. Uživajte, vidimo se.